Već smo u nekom od ranijih klipova pričali o otpušavanju sudopere pomoću sode bikarbone i sirćeta. Mnogi su reagovali na to da im nije pomoglo. To je dobro rješenje za neka lakša začepljenja odvoda, isto kao i vakum guma. Međutim, ovo ne deluje kod teških začepljenja, pa treba potražiti efikasnije rješenje. U tom slučaju, efikasno možemo otpušiti odvod pomoću sajle i bušilice. Dobro ste čuli, bušilice. Sajla za otpušavanje odvoda. Sajla je metalni, jak i savitljiv alat koji se koristi upravo za ovu namjenu. Sajle mogu biti različitih dimenzija. Razlikuju se po dužini i po prečniku, tako da je moguće upotrijebiti adekvatnu sajlu u datim okolnostima. Sajle obično koriste vodoinstalateri. Kupuju se u prodavnicama snabdevenim materijalom za vodovod i kanalizaciju. Rukovanje sajlom. Za rukovanje sajlom potrebno je dvoje ljudi. Jedno lice vrti sajlu, a drugo lice gura sajlu. Sajla je u cevi kao feder, a ima na vrhu dva roga kojima se probija. I pored toga, ovo je mukotrpan posao. Trik sa bušilicom. Ovo je izuzetno efikasno rješenje za začepljen odvod, bilo da je u pitanju sudopera, lavabo, kada ili slivnik, a bez mnogo muke. Namontirajte kraj sajle na bušilicu i stegnite kao burgiju. Ubacite drugi dio sajle u cev. Opet je poželjno da budu dve osobe, mada postoje neki nastavci u vidu alata koji zamenjuju drugu osobu. Jedno lice rukuje sa bušilicom, a drugo lice drži sajlu sa rukavicama i gura u cev. Sve treba biti prilično sinhronizovano. Onaj ko rukuje bušilicom mora pažljivo da dozira broj obrtaja, tako da se otpuši odvod, a ne da bude opasno. Može da bude opasno za ljude da se sajla ne otkači, zato sajlom i bušilicom mogu da rukuju samo oni vični sa alatom. Dakle, treba voditi računa o sopstvenoj bezbednosti, ali i da ne oštetite cevi. Od sada možete da nas pratite i putem Instagrama, link imate u opisu videa. Još sadržaja na ovu temu možete pronaći na našem sajtu lekovitebiljke.com. A ako vam je ovaj sadržaj bio koristan i zanimljiv, kliknite like i prijavite se na naš kanal i tako podržite naš rad.